Dobar dan i dobrodošli u novu neovlašćenu proveru polovnjaka. Danas vam predstavljamo dva modela Audija A3. Neomašćeni. Neovlašćeni serviser. Pre nego što počnemo predstavljanje ova dva prelepa modela, skrenut ću vam pažnju na Car Vertical. Car Vertical je jako korisna stvar. Pre nego što uzmeš kuma, majstora ili bilo koga da odeš da vidiš auto na placu ili negde drugde, nebitno gde se prodaje taj automobil, možeš proveriti preko broja šasije da li je taj auto imao nezgodu, da li je vraćena kilometraža, gde je registrovan, da li je bio ukraden, da li je bio taksi vozilo i tome slično. Pregršt dobrih informacija. Sada ćemo vidjeti jedan takav izveštaj. Evo imamo izveštaj jednog interesantnog automobila gde odmah u startu nam kaže da je kilometraža ok, krađa ok, ali da je automobil imao neke nezgode. Kaže ovo vozilo je bilo oštećeno. Taksi, nema podataka kao taksi vozilo, izveštaj gde je napravljeno, gde je voženo, gde je registrovano. Naravno nakon toga saveti, napomene, provera ukradenih vozila, kilometraža tog automobila, možete proveriti koja mu je bila tačna, da li je vraćena, da li tu ima neke problematike, napomene, gde je udaren automobil, gde je bio udes, kolika je otprilike procenjena šteta i na kraju krajeva i sam izgled te štete automobila i detaljan opis samog automobila. E sad, da pređemo na naš Audi A3. Pred vama su dva modela Audi A3 8V ili 8V, a zapravo Boki je završio filološki, pravilno je da kažemo 8V, je li tako, Boki? Tako je. Tako je. Restyling, facelift i regularan Audi A3 8P, 8V, na kome je urađeno naravno gomila stvari, kao što vidite i ove ledove koji su jači od ovih ledova, a sam vlasnik zna zašto. Imamo dva agregata različitih totalno karakteristika. 1.6 TDI, čuveni, ali ne znam koliko će biti čuven zato što uskoro izlazi jako interesantan klip iz MR Enginesa ili će izaći nakon ovog videoklipa, nebitno, vidjet ćete sklapanje 2.0 i 1.6 TDI motora novih generacija, znači od 2013. pa naviše, a ovde imamo sad već čuveni 1.5 TFSI, znači ne TSI, već TFSI. Pa, da počnemo. Kao što i sami znate o komforu, voznim karakteristikama, kakva je plastika, kakva je koža, kakvo je ozvučenje, ja zaista ne ulazim u tu priču, pričam o tome. Ja uglavnom pričam o onome šta je ispod haube i šta je to sa strane mehaničkih svojstava ovog automobila. 1.6 TDI, svi ste čuli za 1.9, ovo ima 77 kW i koliko je ranije imao 1.9 pumpa dizna, 77 kW čuvana pumpa dizna. I sad smo dobili ovaj 1.6 Comorail, Bosch, sistem ubrizgavanja, dizne, DPF, naravno, pumpa visokog pritiska, naravno, zupčasti kaiš, naravno. Je li to pouzdano ko 1.9? Znaš, suzu sam pustio sad u oko ovom levu. Jer neposredno pred ovo snimanje saznali smo jednu veliku zabludu. A to je da nam mažu oči. Ceo svet nam maže oči da ne bi skapirali da se više neće proizvoditi Golf i Passat. Ja kad god dignem haubu i vidim ovaj 1.6 TDI, ja uopšte ne mislim da pričam o Audiju, mislim da pričam o Golfu, ali dobro. Sve je to burazeru isto. Ali ono što ste mogli da čujete u serijalu MR Engines, mogli ste da čujete da koliko god da ovo vama zvuči neverovatno, koliko god da mislite da sam ja jeretik ili bilo ko je to rekao, kvalitet proizvoda u Volkswagen grupaciji ide sledećim redosledom. Na prvom mestu kvaliteta Audi, na drugom mestu Volkswagen, na trećem mestu Škoda, na četvrtom mestu Seat. Pričamo o materijalima koji se koristi. Koliko god da mislite, ja to nisam rekao, ja to nisam izmislio, ali sam rekao.
1.6 TDI, pouzdan motor, dobar motor. Ne može da pređe koliko je mogla ranije pumpa Dizna 1.9 TDI. Ima nekoliko stvari zbog kojih je ovaj motor problematičan. Eger ventil svakako je jedna od njih i DPF filter. Prelivi na Diznama, Urkitov kum zna zašto. I kao i uvek, u zavisnosti od održavanja automobila, možemo imati veće ili manje kvarove na motoru. Šta to znači? To znači da već za ove automobile fabrika je propisala da se zupčasti kaiš menja na 180 do 200 hiljada. Da se mali servis radi na 30 hiljada kilometara. Da... Znaš, već mi je apsurdno koliko god zvučalo da vučem priču na svoju vodenicu i punim svoj servis novim mušterijama, zaista nije tako. Možete da se opredelite za dva načina održavanja automobila, onako kako fabrika kaže ili onako kako kažu neki drugi ljudi, neovlašćeni ljudi. Eto, tako je, neovlašćeni serviser. Znači, 10 do 15 hiljada mali servis, veliki servis može 100 hiljada sa ovom pričom. S tim što smo imali situacije da 1.6 TDI čovek ostane na zupčastom kaišu, procuri mu pumpa za vodu na 100.000, on promeni samu pumpu za vodu, ostane na istom zupčastom kaišu i ležaju, procuri mu opet pumpa za vodu na 170.000, on treći put na naše moljenje kaže, ajde dobro, promenite mi zupčasti kaiš i španer i roller i pumpu za vodu i sve to. Pričat ćemo posle o cenama. Ali ono što je interesantno jeste da ovaj dizel, nakon svih ovih izmena o emisiji izduvnih gasova, je dizel koji je izbačen i ostao nam je samo 2.0 TDI sa dva katalizatora u novom Golfu 8. 1.6 TDI je bukvalno zadnji trzaj Volkswagena i pakovanja raznoraznih komponenata na motor koji utiču na samu eksploataciju motora, da motor traje manje, a da se očuvanje životne sredine poveća. Tako da, bože moj, šta je tu je? Idemo sad na benzinca. E sad, nema više 1.0, 1.2, 1.4, 1.6, 1.8, 2.0, nema više ništa od toga, batali. Gotovo, kraj. Kraj. 1.5 TFSI. Nema lanca, ima zupčasti, kraj sa lancem, lančanicima sa 3 lanca. Videli ste u serijalu Neuništivi o čemu se tu radi. Znači, 1.5 TFSI, dve bregaste, zupčasti kaiš, jedna tehnologija za koju ću, iako nisam otvarao ove motore, ne verujem da je iko, ako je neko pisao, onda može da piše na Instagram da podelimo malo iskustva i savete, ali jedna platforma koja je meni zaista jako nepouzdana sama po sebi. Poznavajući mehaniku kojom se bavim 12 godina, poznavajući i mnoge druge stvari vezane za automobile, ovo već unapred ne izgleda kao platforma koja može da pređe 200.000 km. Zašto? Iz prostog razloga što je koncept gašenja dva cilindra na ovom motoru urađen na način na koji bi možda nemačkom inženjeru to izgledalo fenomenalno i genijalno, ali možda on ima neke skrivene tajne. Imamo bregastu koja ima bregove na smicanje, levo i desno. Imamo 4 ventila ovde, Boki. Dođi da vidiš koje ventile. Evo ga ovde. 1, 2, 3, 4. 4 ventila koji regulišu da se drugi i treći cilindar gase prilikom neke lagane vožnje, da li gradske, da li na tempomatu, na autoputu. Imamo dva moda vožnje, na 2 cilindra i na 4 cilindra. Imamo u ta dva moda vožnje ograničenje u newton-metrima, u obrtajima, u pički lepoj materini, iskreno ti kažem. Iskreno ti kažem. Stavit ću ovlaš biti. Znaš kako meni zvuči prezentacija 1.5 TFSI? Mi nismo Anđelika, kaže, sad ću da idem pa ću se vratim pa ćemo Auricu, onda pa ćemo mržbe u p***ku materinu, bre. Tako meni zvuči ovaj motor. Nebitno, ajde, TFSI, ima turbo. 1.5, nije DCI, nije DCMI. Ima turbo, ima zupčasti kaiš, ima DPF filter, ima sve što ima svaki turbo benzinski motor. Ne sviđaju mi se. Jako sam skeptičan. Vreme će pokazati, ovaj auto je 2019. godište, prešao je 40.000 km. Vreme će pokazati. Onaj tamo auto je 2013. godište, dizelčina je i živ je. Da li će ovaj biti živ za 7 godina? Teško posle. Znaš, imamo situaciju da ćemo pričati i slagati EcoBoost motore. Nećemo pričati i nećemo slagati Fiatove Twin Air turbo motore 875 kubika 2 cilindra, jer Fiat nije uopšte napravio rezervne delove za pakovanje tih motora. Bože, kako čudno vreme dolazi. Elem,
Ovaj auto, zaboravio sam da kažem, ima manuelni menjač, ovo je DSG 7-stepeni. Znate, volim DSG, obožavam DSG i s DSG-om nema nikakvih problema. DSG je, DSG je zakon, manuelac takođe. Znači, vatre, pali, gromovi, munje, miladine. Eto, to bi bila najiskrenija priča. Ajde da popričamo o cenama koje uopšte ne moraju da vas šokiraju kao ovo moje izlaganje do sada. Cene održanja ovih automobila uopšte nisu velike, zaista. Za automobil 2019. 2013. Da vam kažem da mali servisi za jedan i za drugi izađu oko 100 eura, veliki servisi za jedan i za drugi izađu od 250 do 400 eura, da, okej, oba imaju plivajuće zamajce, nije to sad strašna stvar, ali znate i sami, moram još jednom da vas podsjetim, ne samo zbog naših prijatelja iz Autohuba, već zbog i drugih distributera delova. Postoje razni proizvođači delova i cene filtera ulja mogu biti od 350 dinara do 1850 dinara. Zato je ponekad jako teško definisati koliko zaista košta set kvačila ili plivajući zamajac. Ja kažem 600 eura plivajući zamajac, za jedan i za drugi vi kažete, nije tačno, omano si, ima za 300 jer tvoj kum radi u, ne znam, nekoj prodavnici delova, on tebi tu capne svoj popust, pa ili našao si originalu plivajući zamajac, košta 1000 eura. Našli smo neku srednju vrednost, pa po njoj pričamo. Idemo šta nam je ostalo dalje. Da, registracija specifično. 33.000 dinara za benzinca, znači 250 eura za benzinca, a 27.000 za dizela. Znači 230 eura registracija za dizela. Dobro, ovo je 150 konja, gledamo kilovate, ovaj je 105 konja, 77 kilovati. U suštini, da li bi preporučio ove automobile za prodaju i šta bi gledao prilikom ove pregleda ovih automobila kad bi otišao sam? Gledao bi standardne stvari. Ovde nema lanca, tako da olakšica za zvuk, ne moraš da brineš o tome. Da li ima tragova curenja antifriza, ulja, kako je bilo održavanje, da li možeš da proveriš zaista to održavanje automobila, da li je bio udaren, popričati malo i sa vlasnikom, naravno, ovo je to nebitno, i sam rad motora. Ako postoji opcija, ja bih iskreno voleo da se zakači jedan i drugi na dijagnostički uređaj, jer dijagnostički uređaj danas pokazuju mnogo više informacija nego recimo na Fiatu Stilu 2001. godište. Tako da, to bi bilo to za ovaj klip. Ljubi vas, brat, subscribeujte se, lajkujte ovaj video i vidimo se u sledećem. Ćao! It sound right, boy.